Najvažnija reformska promena je promena čoveka i njegove svesti, reče jednom prilikom srpski premijer Aleksandar Vučić, govoreći o reformama koje nas očekuju kako bismo stigli u Evropu. Promena čoveka je samo jedan od reformskih zahvata, a od njega, kako stvari stoje, zavise i svi ostali, u bilo kojoj oblasti života. Primjera ima koliko hoćete. Mi ćemo navesti samo jedan, običan, najobičniji, tako reći, zanemarljiv u moru drugih, važnijih. Obično đubre i najobičnije kante za đubre u kojima bi trebalo kao sav normalan svet da sortiramo smeće. Kante smo mi, građani Niša, dobili džabe. Nabavilo ih javno-komunalno preduzeće Medijana u okviru projekta prekogranične saradnje sa bugarskim gradom Pernik. U Niš stiglo 18.300 kanti za smeće i 138.000 kesa, podeljene za sada opštinama Medijana i Palilula. Ovaj ekološki projekat je trebalo da nam pomogne da napravimo još jedan korak ka Evropi. Jesmo li spremni da to učinimo? Kante su, gospodine Vučkoviću, podeljene, prošlo otprilike nedelju dana od prve podele. I mene sada zanima kakvi su vaši utisci, kako reaguju građani? Nije dovoljno kante im dati pa da sve bude u redu? Pa te reakcije ovako za sada imamo samo usmeno, neki su zadovoljni, neki odbijaju saradnju, ne žele, postavljajući jedno pitanje, možda za njih logično, za mene pomalo nerazumno, a koju ćemo mi imati korist od toga? Misle na ličnu korist. Mislim da je krajnje vreme da ne razmišljamo samo o toj ličnoj koristi, nego već u jednoj opštoj društvenoj i aktivnosti, jednom društvenom benefitu koji ćemo dobiti sa ovim. Znate i sami da direktive Evropske unije pretpostavljaju reciklažu kao jedan osnovni princip kada je u pitanju upravljanje otpadom i meni je zaista zadovoljstvo što je to Medijana jedna od prvih kompanija koja je krenula sa primenom tih pravila. Ja sada očekujem i od građana da kroz jedno izvesno vreme prihvate te principe, jer zaista mislim da i dalje, stalno to ponavljam, mislim da nismo dovoljno bogati da bismo od otpada pravili smeće kada možemo da taj resurs iskoristimo na onaj pravi i najekonomičniji, najpraktičniji način i kada je u pitanju taj ekonomski efekat i kada je u pitanju taj ekološki efekat, prvenstveno zaštita životne sredine. Kažem, za sada su to prvi utisci da nailazite na oprečna neka mišljenja, računaju mnogi da će se Medijana od toga obogatiti, jednostavno mi samo poštujemo one principe koje je Evropska unija propisala, a na kraju krajeva mislim da su to i principi budućnosti, logični principi koje smo trebali možda mnogo, mnogo ranije da primenimo sami. Ako je to nekada primenjeno, ne znam, u Švajcarskoj, ako hoćete, ne samo u Evropskoj uniji, pa to je prihvaćeno i u drugim zemljama. Mi smo možda na tom putu, ekološkom putu, možda na začelju te kolone i mislim da je zaista krajnje vreme da imamo jedan pravilan pristup kada je u pitanju upravljanja otpadom i selekcije otpada. Da se vratimo mi ipak na utiske, od toga smo počeli i ja sam malo osluškivala javnost, vi ste čuli jednu konstataciju, ja sam čula čoveka koji kaže, ma bacao bi ja, sortirao bi to đubre, kada bi meni neko dao jeftiniju cenu komunalnih usluga, pa mi na računu piše imaš popust 10, 15, 20% zato što bacaš. Znači, vraćamo se na svest građana. Meni se čini da još uvek tu nismo ozbiljnije nešto poradili. Znate, sigurno je to da određeni benefit građani trebaju da vide od toga. Možda eto i u tom delu da budu možda oslobođeni one takse za deponovanje otpada. Ali to već nije u nadležnosti Medijane, već nadležnih organa lokalne zajednice, gde treba možda neke propise i neke odluke usaglasiti i izmeniti. I kao jedan od osnovnih tih principa za uspešnost realizacije ovog projekta i harmonizacija određenih propisa i lokalnih odluka koje se odnose na upravljanje otpadom, što bi podrazumevalo možda i omogućavanje tog benefita o čemu građani pričaju da imaju neku korist od toga. Zašto nagrađivati nekog ko je samo lepo vaspitan? Vidite, znači, kod nas je neko uvreženo stanje od ranije ostalo, da sve ćemo to baciti, neko će to pokupiti i tako dalje. Iako su zakonski propisi, zakon o komunalnim delatnostima i svi zakoni koji se odnose kada je u pitanju i upravljanje ambalažnim otpadom, jel da, oni jasno definišu obaveze građana i selekciju kao jedan od načina tretmana otpada, ali nažalost u našoj državi za sada se to
retko gde primenjuje, gotovo ni u kom gradu se ne primenjuje, i Niš je prvi, jedan od prvih gradova u Srbiji koji na ovakav organizovan način pruža šansu građanima da poštujemo one zakonske norme koje su već propisane. Kako ćemo ih kontrolisati da li poštuju propisane zakonske norme? Vidite, mi za sada, znate kako, svaki početak je težak. I ovo je i nama je veoma težak početak. Sama podela tih posuda za selektovanje otpada izaziva određene probleme. Nekada nekog nađete kod kuće, neko ne želi da primi kantu tu za posudu za odlaganje, za selektovanje otpada, ali jednostavno mislim da ćemo u hodu sve to uraditi. Kažete kontrola. Mi smo svaku kantu obeležili. Znači, ona ima bar kod svoj, svaka kanta je kodirana, da ne bi, ne do Bog, završila na buvljaku ili, ne znam, ni ja možda u nekom podrumu za stavljanje turši ili kupusa. Tako da, naši ljudi prilikom preuzimanja tog selektovanog otpada imaće jednu od radnih obaveza, jel da provere sadržaj toga šta ima unutra. To je jedan od vida kontrole koji za sada mi možemo da uradimo. Ali vi nećete znati da sam baš ja bacila pogrešno. Kako? Tako. Svaka kanta ima svoj bar kod i ona je sastavni deo i ovog ugovora koji građani dobijaju, tako da će se znati tačan sastav otpada u svakoj kanti. Tako da sa te strane smo rešili taj problem, ali ostaje onaj problem, znate, ipak je tu odnos čovek sa čovekom. Da li će taj naš radnik poštovati sve te norme koji je u obavezi, ili će možda i taj neselektovani otpad ostaviti, skladištiti u kamion, u specijalno vozilo. Međutim, ja ipak sam siguran, već smo mi u tom procesu edukacije i naših ljudi, koji će biti zaduženi za prikupljanje tog otpada, da budu veoma, veoma strogi kada je u pitanju prikupljanje tog otpada. Ja znate, neće biti dobro da u kamionu u kome se nalazi selektovan otpad završi možda pepeo ili već nešto od baštenskog otpada ili organske neke materije koje mogu celu priču da pokvare. To sam upravo želela da vas pitam. Šta ćete raditi u slučajima kada se taj otpad pomeša, jer pretpostavljam da selektovani otpad odlazi na određeno mesto i moguće je u reciklažu. Tako je. Vidite, neke sankcije konkretne nisu, ne možemo ni mi da ih propišemo, niti da ih primenjujemo, ali sigurno ugovorom stoji jedna obaveza da ukoliko se korisnik ne pridržava pravilne selekcije, da će mu posuda biti oduzeta. Znači, jedina sankcija je to. A šta mislite, koliko nam vremena treba da mi selektujemo misli u svojoj glavi i počnemo konačno kao građani da poštujemo pravila koja poštuju svi građani Evrope? Džaba kante, džaba sortiranje otpada, džaba ovi benefiti o kojima vi govorite, ako mi u svojim glavama nemamo prelom o svemu tome i ne shvatamo stvari na pravi način. Ja apsolutno se slažem sa vama, ali znate sami da je taj prvi korak najteži. Ukoliko taj prvi korak ne učinimo, pa nećemo stići do tog cilja. Upravo ovo je taj prvi korak, ili kako beše ona pesma, da bi znao hodati, moraš prvo puzati. Mi smo sad možda u toj situaciji da puštamo te prve korake, odnosno da puzimo ka tome. Ja se ne bojim toga i želim i spreman sam, ne samo ja, već menadžment Medijane, da u interesu i ekologije i ekonomije i uopšte čistije grada uradimo taj prvi korak. Za taj prvi korak potrebni su nam partneri, a to su svakako građani, i kao što malo čas rekao, bez određenih promena od propisa, odluka, teško ćemo to uraditi, ali nije samo svest, moramo da imamo i jednu zakonsku podlogu za to. Mi je sada imamo u zakonu, ali je nemamo u nekim odlukama koje nisu sinhronizovane sa onim evropskim propisima koji nas očekuju u narednom periodu, ukoliko želimo poglavlje 27, koje će biti najteže da ispunimo uslove iz poglavlja 27, da realizujemo. I ja sam optimista i mislim da će građani prihvatiti ove naše ideje. Jeste malo teško, ali ukoliko budemo u prilici da pričamo za jedno 3 do 4 godina, onda ćemo sasvim razgovarati na drugi način. Siguran sam da se mi mnogo ne razlikujemo od ostalih Evropljana,
možda smo i pre zakoračili u Evropu, ali smo umeđu vremenu neke svoje navike okrenuli na drugu stranu, što mislim da to nije dobro i da je krajnje vreme da se vratimo tom pravom putu. Vraćamo se na početak priče. Čovek je najvažnija karika u reformama i njegova spremnost da nešto učini i za sebe, ali i za čitavo društvo. Da bi se to dogodilo, čovek mora da hoće, a mi smo narod koji voli da neće.